Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas ću vam pokazati moju kolekciju Rubikovih kocaka za početku 2022. godine. Pa hajde da počnemo. Počet ćemo sa 2x2 kockama. Imam ih 4. Ova prva 2x2, ovo je moja prva 2x2 ikad. Nima magnete, ne znam koji je brand, ali mislim da je MF, tako nešto, ali volim je zato što je moja prva. Sljedeća je Chi S. Dosta dobra 2x2, mislim da je oko $4-5. Nema magnete, ali je dosta dobra. Bila mi je main prije ovih magnetizovanih kocki, ali dosta je dobra i prije mi je bila main. I evo moja prva magneti kocka, MGC. Ova kocka je baš bila dobra, dok nisam dobio Tengyun, bila mi je main, ali predobra je ima magnete za $10, ovo je baš dobra. I evo ga, moj main, dajem Tengyun M. Ova kocka je toliko tiha i lagana za okretanje. I dosta je volim, zato ima moj main i mislim da u skorije vrijeme, po mom mišljenju, neće biti nijedna da je zamijeni. Sada idemo na 3x3. Da, jedna od ove dvije moja prva bila kocka, ili je ova, ali ova dosta se loše okreće i umjesto bijele ima crnu, tako da to mi dosta me živcira. I evo ova, mislim da je ona čak bila moja prva, dosta je dobra, podmazao sam jednom i od tada je dosta dobra. Sviđa mi se, ali nema magnete, što je malo bez veze, ali dosta, mislim da je bila moja prva kocka i dosta je ok. I ovo je Yushan neka, ne znam, možda je Little Magic ili Black Kirin, tako nešto, ali stikeri su dosta nekvalitetni, bili loši, pa krenuli su da se grebu i zato više ne volim toliko stiker kocke. I evo još jedna Yushan, ovo je mislim da je Little Magic, da, ovo je Little Magic, dosta je dobra, nije magnetik, ali kao i ona, to je bila moja prva Speed Cube kocka i dosta je volim. I da. I ovo je moj main. Moju Weilong WRM. Ima magnete i dual adjustment system, najbolja kocka za sada. Mislim da svako treba da ima ovu kocku zato što je predobra. I da, zaboravio sam, imam još jednu 3x3 MGC koja mi je bila prije main. Ne znam sada gdje mi je, ali nije ni toliko bitno. Sada 4x4. Imam dvije. Ovo je nekad bilo 4x4. Mislim da je bila Chi D kao i ova 2x2. Ali pošto bila je non-magnetic i jednom je popala ili eksplodirala, otad nisam je sastavljao ni pokušao sam, ali pošto je non-magnetic nije išlo i ostavio sam je ovako u kesu. I evo ga moj main, YGMGC. Da. Ova kocka je dosta dobra i volim je i moj je jedina magnetik 4x4. Sad 5x5. Imam dvije.
Ova je neka Shengshao. Jedva se okreće, okreće se kao V-Cube 6 koju nemam, ali tako mi zvuči i ne znam koji je brand i da, to dosta je loša. I moj main, YGMDC. Još nije izašao unboxing, ali uskoro će da izađe. I ovo je moja najveća kocka, to je MGC 6x6. Unboxao sam je sa 5x5, ali i kao što sam rekao nije izašao unboxing, izaće. I da, ovo je moja prva 6x6 jedina i dosta je dobra, čak ima i magnete, tako da to je odlično. Sada da pređemo na side eventove. Počet ćemo sa Square One-om. Imam dva Square One-a. Ovaj je neki Square One, ne znam ni koji je, užasan je. Bio je moj prvi Square One, ali je stvarno nula. I evo ga, moj main, Ocean Little Magic. Da, ima i magnete i dosta je dobar. Zato je moj main. Da. Sada ćemo preći na Scube. Imam dva Scube-a. Ovo je neki Ocean Scube. Ono ima ball bearingse i nije toliko loš, ali nije ni concave kao Wingy, nema udubljenja kao AOE i to ga čini ono slabijim i to što nema magnete, tako da. I moj main X-Men Wingy. Ono odličan Scube. Gen je isto dosta dobar, ali je dosta skuplji, mislim da je 3 puta skuplji. I da, zato je moj main, zato što mi se dosta sviđa. Sljedeći event Pyraminx. Imam dva Pyraminxa. Jedan je neki čiji bio, ali ne znam gdje mi je, zagubio sam ga. I da, ovo je Bell. Dosta mi se sviđa, ima jake magnete u tipovima i volim ga dosta. Da. I sljedeći event Megaminx. Event u kojem držim nacionalni rekord za average. Ovo je bio moj prvi Megaminx. Cyclone Boys neki. Dosta je veliki i težak, nema magnete, tako da mi se ne sviđa. I da, evo, Pyraminx čiji. Da. Užasan je. I moj main Megaminx Dian Magnetic V2. Ono, najbolja kocka, dobar je Juhu, ali ova je po mom mišljenju dosta bolji. I sada ćemo preći na ove non-WCA kocke koje imam. Znači, imam Ivy Cube, čiji Ivy Cube. Ono, slično je s Cube-u, ono ok, zanimljiva slagalica. I da, ovo je Mirror Cube koja mi je u ovoj kutiji. Da, ono isto je zanimljivo kao Ivy Cube, malo teža verzija 3x3, ali da. I ovo je moj jedini Cuboid 3x3x4 koju ne znam da složim. I da, mislim da ću pokušati jednom složiti. I da. I imam još ovu mini 3x3. Baš je mala. Dosta je zanimljiva. I sviđa mi se.
to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, bacite like i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao. I samo da ne zaboravim, zapratite me na TikToku. Počet ću isto da snimam o kockama i da. Vidimo se u sljedećem.